Dan Krilić ubijen je 26. marta ove godine. U Više javnom tužiloštvu u Zaječaru danas je primljen obdukcioni zapisnik Instituta za sudsku medicinu u Beogradu i za smrti sada pokojnog Dalibora Dragijevića iz Zlota, grad Bor. Obdukcioni zapisnik će u nekraćem roku biti razmotren, nakon čega će se postupiti u skladu s odredbama zakona, o čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena. On je bio osumnjičen pod sumnjom da je pomagao bratu Dejanu da ukloni telo Danke Ilić.